Ja sam Borko Vujašević, zaposlen u kompaniji Japan Tobacco International na poziciji Trade Marketing Menadžera. Pripadam onim ljudima koji žele i koji uživaju u stvaranju novih vrednosti, podjednako i paralelno materijalnih i nematerijalnih. Smatrao sam nekada da je za to potrebno samo i pre svega vizija, dobra volja, manje ili više talenta i kreativnosti i uspeh je tu. Međutim, ovo su tek samo neke pretpostavke. U današnjem vremenu je potrebno mnogo znanja i mnogo veština da bismo imali puno razumevanje onoga što radimo i uspešno dostizali ciljeve. Potrebne su mnoge analize, procene, predviđanja u donošenju odluka. Nekada i one male i naizgled nebitne odluke mogu puno da koštaju u poslu. Kočuli i MBA program je pomogao puno u ovome, najviše u sagledavanju ukupne slike u različitim situacijama na koje svi neminovno dolazimo u svakodnevnom upravljanju poslovanjem. Inače, danas smo svi penjači na velike visine i samo oni koji znaju šta ih sve čeka do vrha i kako to mogu i moraju savladati, mogu stići na vrh. Ja sam Kočuli alum.